Nemoj svima da pričaš svoje tajne, ni gde si krenuo, ni šta si planirao. Danas nisu svi prijatelji koji ti se smeju, niti su svi ljudi iskreni kad kažu srećno. Kuća se zida kamen po kamen, ali se može srušiti jednim zlim pogledom i jednom zlobnom rečju. Zato pusti da tvoje ćutanje bude tvoj čuvar, a tvoja dela tvoja najglasnija pesma. Sreća nije da je pokazuješ svima, već da je čuvaš u svom srcu. Jer što više govoriš, to više daješ drugima priliku da ti zavide. A zavist je tiha bolest koja jede tuđu radost. Danas je svet postao takav da mnogi čekaju tvoj pad, da bi se osjetili veći. Ne dozvoli im tu priliku. Hodaj mirno, gradi polako, ćuti mudro. Jer najlepše snove ostvaruju oni koji znaju da ćute dok drugi pričaju i da grade dok drugi ruše. Ćutanje nije slabost, to je tvoja najveća snaga, tvoj štit i tvoja pobjeda.